Dejane, dobar dan. Dobar dan. Vi i ja smo danas, pripremajući se za ovaj razgovor, dosta toga rekli. S obzirom da posetioci našeg portala znaju za problem, ja ću odmah krenuti od onoga što je najkonkretnije, a to je 172 svinje su zakopane u naseljenom mestu, u šljivaru, desetak metara od farme, 2-3 metra od komšijske međe, i ljudi koji tu žive su uplašeni i pitaju da li se to može. Vi ste po struci veterinar, koliko sam razumeo, pa ću vas, tako je. Da, pa ću vas zamoliti da mi najpre kažete da li je to u 21. veku moguće da se to na ovakav način radi. Rečeno nam je da je po zakonu. Mnogo toga je po zakonu. Znate kako, oblast sakupljanja sporednih proizvoda životinjskog porekla, kako se stručno terminološki kaže, ono što narod kolokvijalno zove animalni ili životinjski otpad, ta oblast je u Srbiji poprilično neuređena. I ovo što se desilo kod vas, to je potpuno u skladu sa tom neuređenošću koja postoji u celoj Srbiji i sa kojom se naša država godinama bori. Znači, ništa to nije do sada što nije viđeno i što se ne dešava svake godine po celoj Srbiji, a to je da zbog nedostatka odgovarajućeg sistema za sakupljanje i tretman sporednih životinskih proizvoda se dešavaju ovakva snalaženja i ovakve situacije koje su neprihvatljive u 21. veku, kako ste rekli, ali su ipak zakonski dozvoljene i moguće. Do 2015. godine, do početka 2015. godine, ovako nešto po zakonu nije bilo moguće, to jest po propisima. Međutim, tada, zbog toga što je kafilerija u Indiji prestala da radi, a to je prestala da radi zbog spora koji imala sa državom Srbijom, izmenjen je pravilnik, ja vam mogu tačno da kažem, to je pravilnik o načinu razvrstavanja i postupanja sa sporednim proizvodima životinskog porekla i veterinarsko-sanitarnim uslovima za izgradnje objekata i sakupljanje, gde je dodat jedan stav jednog člana, i evo mogu konkretno da vam kažem šta piše u toj dopuni. Ako objekti za preradu i uništavanje sporednih proizvoda životinskog porekla ne rade ili je premašen njihov kapacitet, izuzetno od stava 1 ovog člana, leševi životinja mogu da se zakopaju i spaljuju na stočnom groblju ili jami grobnici, kao i na licu mesta, uz primjenu mera koje obezbeđuju kontrolu rizika po javno zdravlje i zdravlje životinja. Dakle, tačno je to da je po propisima ovakav način zbrinjavanja, i tako da kažem, uginulih životinja dozvoljen. Taj način naravno nije najbolji i taj način će morati uskoro da se napusti, da se prekine, ali da bi se to desilo, država prvo mora da ispuni određene i tehničke i građevinske i ostale uslove koji podrazumevaju izgradnju sistema za sakupljanje sporednih proizvoda. Dobro. Ja ne znam ko... Da, izvolite. Da, složit ćete se sa mnom. Život do 2015. i od 2015. je potpuno isti. Šta je to preseklo tako život je, tako je. 2015. godine, da ono što nije moglo, sad može? Ajmo da budemo ozbiljni. Postoji jedan opšti trend u našoj državi, a to je da kada država nije u stanju da sprovede propise koje i zakone koje je sama donela, ona te propise ublažava, menja ih i prilagođava ih postojećem stanju. Znači, umjesto da propisima neko stanje unapredi, država je vrlo sklona da ublažavanjem, izmenom propisa legalizuje postojeće stanje, što ja volim da kažem da je to neka vrsta prilagođavanja bezakonju. Jedan od slučajeva se upravo desio. Dakle, u momentu kada je kafilerija u Indiji prestala da radi, preostale dve kafilerije nisu imale dovoljno kapaciteta da preuzmu sve uginule životinje sa te cele teritorije Srbije, i onda je kao privremeno rešenje
dozvoljeno zakopavanje leševa je sad, što to privremeno rešenje postaje trajno, mi treba da se zamislimo svi kao društvo i kao građani šta nam se to dešava i da li iz tako nečega ima izlaza. E sad, samo da vas prekinem, moram da kažem, vi ste veterinar, vi ste čovek koji se bori za čistu prirodu, imate stanište, ste mi rekli, to je jedna... Ekološki centar Stanište je organizacija koja se između ostalog bavi rešavanjem problema upravljanja sporednim životinskim proizvodima i mi smo imali konkretno šta mi radimo. Mi zagovaramo ovaj način rešavanja problema i nudimo tehničku pomoć lokalnim samoupravama u rešavanju ovoga problema. E sad recite ono što problem, ste mi danas rekli kada je u pitanju Pirotski okrug. Da. Ovaj problem sakupljanja sporednih životinskih proizvoda postoji naravno rešenje za njega. To rešenje je sastavni deo i zakonske regulative naše domaće i evropske regulative Evropske unije, znači takva rešenja postoje u državama članicama Evropske unije, a mi kao država kandidat morat ćemo pre ili kasnije ne samo našu pravnu regulativu, nego i praksu da usaglasimo sa regulativom i praksom u Evropskoj uniji, uključujući i upravljanje sporednim životinskim proizvodima, tako da ćemo mi, ako želimo da budemo članica, morati da u praksi sprovodimo sve ono što se u državama Evropske unije sprovodi, a to znači i upravljanje sporednim životinskim proizvodima na način kako je to propisano. Jedan od načina koji je prihvaćen u državi Srbiji da je to put kojim treba da se ide, jeste izgradnja međuobjekata kojih bi trebalo u Srbiji da bude negde oko 15 do 18, u kojima bi se na regionalnom nivou sakupljale uginule životinje, otpaci od klanja i druge vrste sporednih životinskih proizvoda. Tu bi se u tom međuobjektu otpad čuvao rasklađen, dok se ne nakupi ekonomski isplativa količina da se on otpremi u kafileriju na preradu. Dakle, da bi se pokrila cela teritorija Srbije, potrebno negde oko 15 do 18 ovih međuobjekata. Zakonska regulativa postoji, to već godinama, čak iz 89. godine postoje neki pravilnici koji, jedan pravilnik u stvari koji propisuje nešto slično, a mi smo došli u situaciju da 2021. godine u celoj Srbiji imamo dva međuobjekta koji rade i jedan koji je izgrađen, a još uvek ne radi. Pirotski okrug? Mi smo videli da tu postoji prostor za delovanje i mi smo lokalnim samoupravama ponudili izradu projektne dokumentacije, studije izvodljivosti svih projektnih, cele projektne dokumentacije do građevinske dozvole za izgradnju ovih međuobjekata. I u sedam regiona Srbije mi smo uradili tu dokumentaciju. Jedan od tih regiona je i Pirotski okrug. Znači, pre pet godina sredstvima ambasade Norveške urađen je taj projekat, urađena je dokumentacija za izgradnju međuobjekta za sakupljanje sporednih životinskih proizvoda i ideja je bila da sa tom dokumentacijom opština Dimitrovgrad ili grad Pirot, svejedno, ili zajedno konkurišu u fondovima Europske unije za izgradnju ovoga objekta. Vi ste im projekat dali, je li tako? Oni imaju projekat. Tako je, tako. Oni projekat imaju već nešto više od četiri godine. I na njima je samo odluka da li će sa tim projektom konkurisati u programima Europske unije ili neće, ili će odabrati nešto drugo. Za sada nisu konkurisali, dakle, postoji Pirotski okrug, jedan od retkih koji ima tu dokumentaciju. Veliki broj okruga u Srbiji nema ništa, znači vi imate dokumentaciju i vi možete vrlo lako i brzo da ovaj problem rešite tako što ćete da konkurišete za sredstva i da se ovaj međuobjekat izgradi. Ono što jeste problem u Srbiji jeste da
jedan ovakav međuobjekat po našoj analizi, u zavisnosti od toga šta sve je potrebno da sadrži od opreme, košta između 250 i 350 hiljada evra. To nije zajedno sa vozilom. To nije velika para, ali je potpuno jasno da politički donosioci odluka svuda u Srbiji, pa i kod vas, imaju neke druge prioritete ili druge probleme koji su im sada trenutno važniji ili aktuelniji. Tako da mora i javnost malo da pritisne donosioce odluka da se ovo, da se ovaj problem konačno stavi u neki prioritet, u neki fokus, da jednom i ovo dođe na red za rešavanje. Da, e sad da... ono poslednje pitanje koje se tiče i koje interesuje poljoprivredne proizvođače, ljude koji žive na selu, konkretno ljude u Gnjilanu, pre toga je sve to bilo u Krupcu, to kopanje tih zaraženih svinja u zemlju, na koji način je štetno i šta može da napadne, jer ljudi koji žive u okolini su uplašeni. U Krupcu je bio protest, da, samo da vam kažem, i nisu dozvolili da se njihove ubijene, eutanazirane svinje kopaju iznad njihovog sela, jer su pre toga dve, tri već bile zakopane. Da napomenem još jednom, zakopavanje jeste dozvoljeno, ali to je daleko od toga da je to najbolje rešenje. Možda je veterinarska inspekcija procenila da bi veći rizik od širenja zaraze bio da se te životinje otpreme dalje u kafileriju, tako da moguće da je to opredelo kolege iz inspekcije da se odluče za ovakvu meru. Međutim, ta mera nije najbolja i potrebno je, naravno, ukoliko postoje uslovi, uvek insistirati na tome da se životinje, uginule životinje ili eutanazirane, odnesu na preradu u kafileriju. To je ono od 2015. i do 2015. Je li tako to što smo pričali? Da, tako je. Tako je, dobro. Šta može da napadnu ove svinje kada se budu počele da razbijaju? Da se raspadaju. Da, dobro. Najveća opasnost tu generalno jeste od zagađenja podzemnih voda. Znači, to je najrealnija opasnost. Ja sad ne znam tačno od čega su svinje uginule, da li je to u pitanju ova afrička kuga ili nešto drugo. Ali afrička kuga, nekom... da. AKS, da, kako vi zovete. Da. Znači, najveći problem koji može da bude jeste zagađenje podzemnih voda. To je i najveća realna opasnost od sprovođenja ovakve mere, to je zakopavanja životinja, uginulih naročito u tom broju. I još jedno pitanje za kraj. Ja sam to danas rekao. Sela na kružnom putu, to su, vama nazivi ne znači ništa, ali je problem jasan. Nisam lokalac. Da, Berilovac, Izvor, govorim zbog naših, Krupac, Poljska Ržana, tamo se nije pojavila svinjska kuga u selu kod domaćih svinja, već kod divlje svinje. Evo već godinu dana sve svinje na tom kružnom putu su uništene. Godinu dana je prošlo. Ljudi koji ima porodica koji žive od toga ne mogu da nastave da čuvaju to, jer još uvek zabrana važi. Ajde sad ova zabrana ugroženo područje i ovo zaraženo, to je sad produženo na 40-45 dana. Ali godinu dana zabrana, da li je to moguće? A moguće, ukoliko se proceni da je situacija epizootiološka takva da još postoji ugroženost, moguće. Ali ono što je potrebno raditi jeste obeštećenje. Znači, ljudi dobili su oni sredstva, ali oni hoće dalje da žive od toga. Tako je, oni su dobili sredstva za te svinje što su im uništene, ali sad posle toga ide sledeća šteta, a to je šteta zbog nemogućnosti da rade. Tako je. Znači, tako da ja sad ne znam da li postoji neki propis, neki način da se ljudi obeštete, verujem da postoji. Tako da bi možda bilo dobro da se
ljudi udruže, da se raspitaju malo i da pokušaju da nadoknade tu štetu. Znači, kažem, jedna je šteta zbog uginuća, a sasvim druga šteta nastaje onda kada državni organ nekom merom nekoga onemogućava da radi. Mislim da bi takve mere obeštećenja i nadoknade morale da postoje. Da, ovako, ja ću vam se sad zahvaliti za razgovor. Ako dozvoljavate, daću vaš broj telefona predsjedniku mesne zajednice u jednom od ovih sela da se čujete, a vas ću zamoliti, s obzirom da vidim vašu dobru volju i znanje. Zahvaljujući Sergeju Ivanovu, vi i ja sada razgovaramo, ja ću vas zamoliti, da, tako je, da se zainteresujete i da pomognemo ovim ljudima. Godinu dana mnoge porodice žive od toga. Dakle, dva problema sam vam rekao, rekli ste ono što možete. Ja vam se zahvaljujem i ostavljam mogućnost da se ponovo nekada čujemo i ovako vidimo. Svakako, svakako. Drage volje. Mnogo hvala, prijatno. Prijatno, prijatno.